Namaste. I danas ćemo pričati o stvarima koje će se dešavati tokom mjeseca januara i očekujte ovakav video svakog prvog u mjesecu. A ako želite da se zaista zaštitite tokom ovog mjeseca i bilo kog drugog, da dobijete apsolutno, bukvalno postupak po postupak, koje stvari su bitne i naravno moćnu meditaciju koju ćete moći da radite tokom i ovog mjeseca i bilo kog drugog mjeseca, prijavite se na srebrno članstvo, pošto verujte ova godina će biti jako ne nužno brza, ali sa mnogo velikim i traumatičnim promjenama u životu za mnoge ljude. Tako da imate zaista sav alat ovog sveta i dobit ćete sav alat koji ja mogu da vam pružim u svakom momentu, pa makar u vidu ove informacije. A ako zaista želite da dobijete maksimum od ove godine, na srebrnom članstvu ćete dobiti zaista instrukcije šta da radite svaki mjesec. Energy update za ovaj mjesec sam dobila polovinom prošlog, zato što mi zaista trebalo malo vremena da sednem i da razmislim kako to da vam predstavim na najjednostavniji mogući način, zato što je ovo nešto, jedna od 3 stvari koje će da prodrma ogromnom brzinom i gore nego bilo koja klimatska promjena ljude na planeti Zemlji, a tiče se religija. Ovo je mjesec u kome će da krene jedna velika i evolucija i revolucija u svim religijama ovog sveta. Ne govorim samo o pravoslavlju, ne govorim samo o katoličanstvu. U te dve religije će da bude najveći bum zato što su one najzatvorenije. To su najzatvoreniji sistemi u stvari verovanja. Ne spominjem druge vere, najotvoreniji je hinduizam u svakom slučaju, mada je ona jako zatvorena i jako uska u svojim pogledima. Međutim, religije koje su ovakve kakve sad imamo i ono čemu su krenule da teže, zato što svaki religija je trebala da bude energetski sistem, što nije postala ni u jednom momentu. Sve te stvari su u stvari napravljene s planom da određeno vreme deluju, posle toga da ne deluju. Ovo je vreme kada se ciklus taj završava i februar je mjesec u kome će ljudi koji su teško u tome, zatvoreni jako, evo da govorim ovu poruku, zaista je veliki broj ljudi koji su napravili ogromne energetske forme koje su vezane za to, koje će da počinju da se, i već su počele da se rastapaju. I šta to tačno konkretno znači? To konkretno znači da će se desiti neke masovne promjene vezano za ove dve preovlađujuće religije tokom ovog mjeseca. Iako će energija ova da bude dosta suptilna u stvari, dosta će biti laganija za ljude koji su duhovno budni, koji ne moraju da prođu ove tektonske promjene u smislu promjene u religiji. Čak nije ni promjena u religiji, ne mogu reći da je to promjena u religiji konkretno. To je promjena u stvari u principu onoga u što ljudi veruju. Promjena u smislu toga da Bog nije ono što su ga ljudi stvorili, Bog je nešto drugo. Samim tim što je ova godina definitivno moment u kome će se, ne nužno ovog mjeseca, ali pojaviti bića koje nisu sa planete Zemlje. Jednostavno sve će to tektonski da pomeri temelje religije i to je nešto što mora da krene u ovom momentu da se raspliće. I šta to tačno konkretno znači? Ljudi na srebrnom članstvu će dobiti meditaciju kako da se zaštiti, zaštitu naravno od toga. Religija je nešto što zatvara naše treće oko i našu temenu čakru. Tako da ljudi koji su u procesu duhovnog buđenja još uvijek nisu uspeli da u potpunosti razumeju pojam zbog čega i dalje su vezani tim takvim stvarima, oni mogu da osjećaju jake duhovne napade. Oni mogu da osjećaju zaista jedan veliki splet napada na ove dve čakre. Će biti pojačane glavobolje, bit će pojačani zaista
nećete moći se snađiti u stvari. U tome osjećate ćete se, jako ste u svojoj kući, jako ste na poznatom mestu, nećete se osjećati prijatno. Nećete se osjećati prijatno u društvu ljudi koje poznajete. Sve će vam biti teško, sve će vam biti, zaista ćete se osjećati kao da u jednom momentu živite na nekoliko mesta u isto vreme. I to govorim na globalnom planu, ne govorim to samo za budne ljude, govorim za ljude koji nisu budni, njima će najteže da bude. Zaista će se osjećati, počeći da se osjeća to neko odsustvo vere u suštini. Odsustvo vere u, ne smislu vere kao religije, nego vere u to da možda bude bolje jednostavno. Ovo će možda bude jedno vreme, ovaj mesec, ne možda, nego bit će za mnogi ljude vreme melanholije. U stvari, ali nemojte da budete to, nemojte da dozvolite da vas to vuče. Morate da razumete da je ovo neophodno, da je ovo nešto što svako koji duhovno buđenje doživa zna tačno o čemu ja pričam. Sigurno ste u nekom momentu cele te priče, oko toga vi ste došli do momenta kad je počelo sve da vam se ruši. A ovo će sad na kolektivnom nivou da se desi. Konkretno će isplivati neke stvari na površinu vezano za Vatikan, za neke druge ustanove koje su od značaja mnogim ljudima, koje će da potresu planetu Zemlju. Moj savjet, globalni, znači dobit ćete malo opširnije na članstvu, ali na globalnom nivou ono što možete vi da uradite u svojoj kući, mislim za sebe, je da vodite računa o tome s kime se družite. Prvo, koliko ljudi influencira vaš život, što odnosi se i na medije. Nemojte preterano konzumirati medije, morate naravno ostati informisani o onome što se dešava, što je jako bitno za vas. Međutim, nemojte dozvoliti da masovni mediji utiču na vas, što se odnosi na društvene mreže, i nemojte padati pod kolektivnu histeriju. U stvari, koja će biti jako mnogo u ovom mesecu. Kažem, neće biti mrz, nije jako brza energija. Januar je bio dosta čudan energetski. Za mnogi je bio zaista ono kao čak i stani da ja razmislim šta se meni dešava. Ovo će biti dosta jednostavnije u tom energetskom smislu, neće toliko brzo da teku energije. Međutim, kažem, te stvari će tektonski da vas poremete ako već niste izašli iz toga, ali to je zaista jedno stanje slobode. Znači, ovo će nam dati jedno odziv i nemojte misliti da ovo sad desi se u februaru i to je to. Ono će da traje cele godine. Ovo je početak svega. Znači, ovo je jedna od 3 stvari koje će zaista da poremeti jako puno ljudi. Da poremeti sistem vrednovanja u stvari na planeti Zemlji, mnogih stvari. Tako da zaista se potrudite da budete iznad toga. Potrudite se da razumete da postoje, negde sam pročitala, ne znam gde, ne znam ko je to rekao, moja crkva je u meni. Tako da bukvalno to je nešto što vi treba. Vaša veza sa tvorcem, sa univerzumom, sa Bogom, kako god ga zvali, je nešto najintimnije. I ovo je mesec u kome taj intimni odnos, to nešto što treba da razvijete vi u sebi, će da se stavi na test. Opet, tvorac, onakav kakav su ga ljudi stvorili, ne postoji. I to je nešto što će ovog meseca ozbiljno da se dovede u pitanje i neke ozbiljne arheološke činjenice će izaći na videlo, jednostavno poremetit će se sve to. I budite spremni na takve šokove, u stvari. I budite spremni da budete, ne kažem da treba da se sklonite od ljudi, jednostavno treba da budete obazrivi, da štitite vaše aurično polje, da štitite svoje čakre. Budite sigurni tokom ovog meseca, ako imate nekih pitanja ili bilo šta, naravno komentari. Ako vam treba zaštita ozbiljna za ovakve stvari, za bilo šta, na srebrnom članstvu odmah, znači čim je ovaj video postavljen je i na članstvu o tome kako da se štitite. Dotle sad nam i namaste.